Tehnički direktor javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine rekao je da je jutros u 5 sati izmeren vodostaj Dunava koji iznosi 541 cm. Prema njegovim rečima, Novi Sad ostaje u nivou redovne odbrane od poplava. Po jučerašnjoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, vrh talasa bi trebalo da bude oko 543, verovatno će danas premašiti malo, ali ne puno. Tako da očekujemo još jedno 10 cm da poraste vodostaj u Novom Sadu i to mi smo proglasili redovnu odbranu od poplava. Proglašenje redovne odbrane od poplava u gradu Novom Sadu se kreće između 450 i 550, 450 na sremačkoj strani, 550 na gradskoj, ali iz preventive mi smo proglasili već i prošle nedelje, tako da vršimo redovne obilaske nasipa zaštitnih objekata, imamo dežurstva i pripremili smo opremu za slučaj da eventualno zatreba negde da se reaguje. Prema Kolakovićevim rečima, ovo vodoprivredno preduzeće je u saradnji sa lokalnim samoupravama i za nebranjena područja obezbedila isporuku džakova. Lokalne samouprave su napunile džakove i tim ljudima su dostavile džakove da u slučaju da dođe do vode koja će doći do njihovih pragova, tih vikendica ili vikend kuća, da oni mogu da zaštite sebe. Kako je rekao Kolaković, u Apatinu i Bezdanu je Dunav u opadanju više od 20 cm. Vrh talasa je trenutno u Bačkoj Palanci, a večera se očekuje u sektoru Novog Sada.